Malo rosi kišica i dođoh trešnjari Kožice i vidim zamak lepo ovo napravljeno, lepota. Ajde rekao da vidim šta je ovdje unutra, da ne poverujete. Evo vidite, kompletno bodybuilding mašine u prirodi. Evo, oduševio sam lat mašine. Evo lat mašine, sve čovjek vežba. Šta ima lepše nego u prirodi? Mine me želja, eto ja sam se bavio 15-20 godina aktivno. Evo tu je priroda, dole se vidi Kraljevo. Lepota, pogledajte, malo pada kiša pa moram da snimam isto. Koji pogled. Vidite. I on tu vežba. Vidite kako je to lepota. Sve da ti snimi sekundu. Vidi kako je. Evo vidite alat mašine sada. Divota. Eto. Vidi koji polet. Bravo. Ovo je stvarno lepota. Hvala.